On ima običaj da snima sebe na diktafon i njegova supruga Dušica Golubović je sve te snimke sačuvala i neka naša zajednička ideja na osnovu ovoga što je Bog rekao je bila da treba da se vodimo tim unutrašnjim glasom i da verujemo da ovo što izgleda ovako treba da izgleda baš ovako, potpuno neformalno, opušteno, da se čuju Bokevi radovi, na da ih mi pročitamo onim redoslovom kojim su oni napisali. A redosled je ovako, znači od drugog osnovne i ova pesma koju ću sada pročitao, to je pisao Klinac u drugom osnovu. Gde se vidi da je on zapravo teo od bajka da bude pisac. Ali jeste bio pisac, je sad ovaj, što nije ništa objavljeno i tu ćemo nepravdu ispraviti. On je završio filozofski fakultet, međutim više od toga bavio se pisanje, pa onda spajaju i filozofiju i ovaj, razne umetnosti, ne samo pisanje. Ali ajde vidimo ovaj kako je to krenuo. Pisac značio se 26. godina drugi razred osnovne škole. Lepo je biti pisac. Jer da pišeš pesmu, ti postaneš pametan kao istina. Dok pisac pesmu piše, mora da je sve najtiše, jer pisac u glavi ne može da se skoncentriše. Eto, kad je sve to malo odmaklo, kad je Boku malo odrastao, ima tu i neki zapis od toga, opisak, kako se zove, opisak. E sad, pravo pitanje nije zašto ljudi vole da pišu, ali zašto ljudi vole da čitaju. Tako Buki razmišlja. A onda ovako razmišlja. Pravi pisac, čini mi se, unapred znaju šta će napisati pre nego što sednu ili kad sednu, da im je sve već pripremljeno u glavi i da treba samo zabeležiti. Kod mene takav daktilografski slučaj nije zastupljen. Što više, često zapišem nešto sasvim drugo od onog što sam želeo. Čitao sam malo pre u zabavniku neki članak o nacistima, pa se pomalo osjećam kao Heidegger, koji se nigde mi ne pominje tekst. Osjećao sam se pomalo i kao Andrić, mada ništa nisam pročitao što je napisao i tekstove, jer misli o njemu ne možeš da promašiš. U sredoke šarbe. Dakle, momentalno se osjećam kao mako, drugi samo ne kao ja. Krenimo dublje ka meni. Neka se izjedam na ovom papiru. Ovaj dan je nastavak melanholije koja me je spopala juče. Osjećao sam da nije moj dan i da je najpametnije da ništa ne preduzimam. Prilično sam pospan, iako radim na tome, da ne spavam. Ne osjećam se slobodno. Moj pojam slobode je totalna nezavisnost. Evo sad se sećam da ne treba da zaboravim da je Bog stalno prisutan čak i kada sve ukazuje na suprotno. Trenutno mi smeta što osjećam elektrovibraciju u rukama dok pucam po mini laptopu. Tehnologija je otišla u VIP, a i ja sa njom. Ne, diže ruke. Tako se to radi kad je pisanje u pitanju, a njega u sobu parodu. Kreneš od ovog, završiš tamo negde, a među vremenom se desi svašta. Sad ima ovdje još mnogo misli o mnogo čemu, a šta je Bog ti mislio i šta ti ne ostavio, da krenemo polako. Ajde, možda. Vera i činjenica. Činjenica je da Isus hodao po vodi i činjenica isto tako da se po vodi ne može hodati. Ono što sputava čoveka da ima veru nasuprot činjenicama je to što istovremeno dok se u nešto veruje, nešto može biti činjenica što pre toga nije bilo činjenica. Znamo da se ne može hodati po vodi. To je činjenica. Ali isto tako ako neko veruje da se može hodati po vodi i on zaista hoda po vodi, što se postaje saznanjem i to je također činjenica. Ono što da kažemo bolesnika sputava u neprikosnovenoj veri je recimo strah od činjenica. Od tog znanja
strah da će se javiti činjenica i da će vera u ono suprotno činjenice biti nešto poput gubljenja vremena. A vreme za građenje navika više ne postoji. Sve se dešava veoma iznenadno, nepredviđeno i svaki dan se dešava nešto novo. Zato, ako vam se da prilika za popodnevni odmor, iskoristite je. Ne plašite se, neće vam preći u naviku, jer život se svaki dan dešava.